ovu priču koju ću ja ispričati, znam možda troje ljudi u mom životu. Ja sam neko ko je sa 2 godine doživljavao porodičnu tragediju. Moj otac je ubio. Skinuta mu je glava s ramena sekirom. Zato je od moje majke, majka odgovarala. Ona je završila u zatvoru na nešto kratko. Tvog oca je ubila tvoja bajka, baka s majčine strane. Pa, tako je rečeno. Tako je rečeno. Ja sam imam još 2 sestre na polju. Pa ima nisam uopšte u kontaktu. Imali smo mlađeg brata koji je bio mlađe od mene, ja sam najmlađa. On je negde misteriozno isto umro, ne znamo kako. Kad se desila ta tragedija, niko nas od rodbine nije hteo. Tako da, stavili su nas u Suboticu u dom, gdje smo bili jako mali i nismo bili ni za koju drugu ustanovu. Posle kad smo napunili neke 2-3 godine razlike, prebacili su nas u Sremsku Kamenicu. To je dom za nezbrinutu decu, bez roditeljskog staranja. I tamo je nas, žena koja je nas, to je s mene rodila, obilazila. Ona je mene ukrala sa 6 godina. To je žena koja je uništila nama živote. Država je nudila njoj i stan, koliko sam ja posle se informisala, i stan i novčanu pomoć kako bi nas zadržala, ona to nije htela. Negde posle kako sam ja dorastala, ja sam ništa, žena koja me rodila, ona me iskorišćavala kao sredstvo za novac da bi dobila drugih ljudi s kojima je bila. Ja sam neko koji u 6. godini svašta video. Od 5 dana me ostavljala samo. Ja sam neko ko je za 6 godina naučila kuva pasulj. Vodila me u zatvor gde je njena majka, to jest žena koja je proglašena ubicom. Meni je baba rekla, ja sam bila mala, da ona to nije uradila. Da kad porastemo da je ne krivimo. To moje sestre ne znaju. Mi smo upoznali neki deo rodbine. Jako zle ljude. Moja sestra je više želela da sazna ko i šta je. Ja nisam. Ali negde me vukla uvijek sa sobom da saznam odakle smo, šta smo. Ja potičem iz bogate porodice koju je moj otac razorio, gde je prodao sve što je negde im postojalo. Moj otac je imao problem sa alkoholom. Kako kažu.
bio neko ko matletirao sve po kući. Tero je svog oca iz kuće, svog brata. Žena koja je mene rodila je sekla prste na nogama. Od hladnoće je se smrznuo našem dedi. Kad ga je otac izbacio sa zime.